Poštovani gledalci, gledajte našu priču. Nalazimo se u Golubincima i zabeležit ćemo nešto jako zanimljivo. Naime, u kući smo jedne zanimljive gospođe, Vere, koja se bavi jednim zanimljivim starim zanatom koji polako iščeza. O čemu se radi, saznaćete ako ostanete sa nama. Vera, dobar dan. Dobar dan, želim. Kako ste? Dobro sam, kako ste vi? Dobro je, radno. To je. Kako je u Golubincima ovih dana? Vrućina je... Vrućina je jako vruća, eto vidite. Jel imate posla? Pa imam. Nećemo da kažemo gledalcima još o čemu se radi. Da. Dugo se bavite ovim zanatom, jest, dugo ga jest, radite. Jest. A kada je sve počelo? Pa počelo je to od 63. godine. Eto. Dobro. Da, od 63. godine počela sam ja to da radim i do danas. Ajde, polako mi sad ovdje sve se lepo raspremite, da mi da. Objasnimo gledalcima šta vi sada radite. Sada ćete vi nešto malo da me udesite. Oću. Kažite mi, počeli ste svoj zanat sa vašim mužem i sa ocem, a bili ste još devojka, niste bila bili udati za svoga muža? Ne, ne, bila sam devojka, da. I šta kaže? Otac mi se razboleo i onda sam ja bila prisiljena da taj posao nastavim, zato što nije bilo mladića da to prehvate, da rade. I ja sam onda prehvatila i radila, brijala sam i tako sam se išla, kaže, i udala za pokojnog muža i nastavili smo da radimo, da brijamo dalje. Kako to da žena je, nije frizerka, nego žena brica? To nigdje nisam čuo. Pa ima to, kako da nema. Da žene brijaju? Da. Dobro, žene šišaju. Da, da, da. Ali da. Nisam čuo da žena brija. Niste čuli da žena ima brica. Jeste vi čuli? Sem vas. Pa ja, koliko znam, ja znam da ja znam da brijam i da radim, a sad dalje ko zna, ne znam, nemam pojma. Koliko je bilo teško naučiti? Pa nije bilo teško. Zanat. Nije bilo teško, zato što sam imala volju i volela sam i nije bilo teško da se nauči ko hoće. Sada je to već iščezlo, retko ko se da. I brija. Brija i... se, da, to se, pa i tako reći šiša i se sami. Imate mašine na struju i to radi dugo. Jel, brijate i na usnice? Da, da. Prijatelj čas posla, šta kaže? I kako je bilo u početku? Jeste vežbali, jeste... Ja pa, ruka drhtela, nije, jeste... Nije. Oma sam... Od mjesec dana sam, kad sam počela da radim, krenula u selo, imali smo dosta starih ljudi na kući koji nisu bili kadri da dolaze, pa sam išla brijala i tako da, eto. Šta je bitno prilikom brijanja? Da dobro se brada s tim nasapunja? Da. Šta je bitno? Da. Sa sapunom dobro da se nasapuna i onda može da se brije. Gde nabavljate sapun i četku? U prodavnicama. U prodavnicama ima da se kupi sapun i četka i to sve. Dobro, i onda je došlo vreme da se vi u stvari udate za vašeg jesam, ja sam. Šefa. A da, je tako? Jeste šefa. I onda ste radili zajedno? Radili smo zajedno i tako da je to. Imali smo, što kažu, porodicu, dvoje dece, sina i ćerku. I onda kad se pojavi... Kada su mušterije ulazile i vidjele da će žena da ih brija, kako su reagovali? Pa lepo. Prihvatili su jako dobro i nema tu šta. Jeste imali i tada, vidjet ću i sada, laku ruku? Pa jesam. Jeste? Jesam. Sad ću ja samo da promenim žilet. Tu je i britva. Kako je sada, posle toliko godina bavljenja zanatom? Slabije ima mušterije. Slabo, jako slabo mušterije ima, jel vam kažem, većinom se brijaju to sami i nema toga više. To je bilo sveta kako, kad je meni otac umro, ja sam imala preko 100 mušterija u radnji. Brijala sam, svi su ostali, niko me nije napustio, zato što su... kada poznavali oca i znao je, bio je dobar majstor, berbersko frizerci zanatlije, on je učio u Beogradu. Vi šišate i brijate, tako sve radite? I šišam i brijam. A kako sada? Manje mušterija, manje onih koji se pa brijaju? Manje. Jako malo, vam kažem, to sad eto tek toliko da se ne zaboravi. Evo vidiš, ide i moj komšija, pa će on reći sad vam. Tako, eto, vidite.
šta je najvažnije u tom zanatu? Pa, najvažnije je da se dobro sapuna i da je dobar brijač. A pošto sad brijači ne rade, rade žileti. Ugradimo žileti, brijamo. Šta vam je lakše kad ima više brada i brkova ili kad nema? Ili... Pa... Ili vam je sve jedno? Sve jedno. Brija se pa se brija? Tako je. Ono mora da se brija, da ide redom. I tako da, eto, vidite, to je. Jeste se nekad negde takmičili? Nisam. U brzini ili nešto? Jeste vam predlagali to? Nisam ja to htjela da se upuštam. A, mislim, što se tiče brijanja i šišanja, dosta su sa centra dolazili ovamo. Zato što imam lako ruku i dobro sam šišala i brijala i onda su mušterije dolazile ovde sa centra. Od onih berbera što ima na centru. Imate laku ruku. I posle toliko godina? Da. Jel treba mi starija da ćuti? Ja sad ne mogu da ćutim. Ne, samo vi pričajte, nema problema. Jel to vama smeta? Ne smeta meni ništa. Kako kad... Komšije su navikle na vas, zovu vas? Da. Sad je neko novo doba pa imate i mobilni telefon pa vas zovu mobilnim. Da. A kada nije bilo mobilnog i telefona, kako je onda bilo? Pa onda dođu. Po vas? Da, dođu po mene i... Tako da je to. Od koga ste vi dobili moj broj mobilnog? Zvezdica je tražila da niste od nje dobili. Tako je, da. Da. I koliko treba vremena, recimo, da obrijate sve što treba? Pa eto, vidite, nismo gledali sad na sat. A... Petest minuta. Evo ga, sad će to biti gotovo. Kako živi žena brica kada ne brija? Sve ostalo, kao i svaka domaćica, ali tako, kuvate, pa radite. Jeste, kuvame. Imate ovdje, vidim, veliko imanje od golubova, mačaka. Od golubova, od mačaka, od svega što god. Gotovo je. Evo, samo malo veš da vidimo ako je nekada ostalo. Dobro ste, imate laku ruku. Pa, sad... Vršite proveru, tako svaki put. Na zdravlje želim. Hvala. Kako ste zadovoljni, to ćete dobro vidjeti. Dobro sam zadovoljna, odlično. Kada ne brijate, čime se još bavite? Šta radite? Kao pa, i svaka domaćica, pa tako ovo je veliko imanje. Jesu, da bome. Pa spremamo zimnicu i tako, eto vidite tu. Po kući namirivanje, ima stoke, ima tu koje što da se radi. Kada ste na terenu, tako idete s tom tašnicom ili tako? Samo, sve vam je tu, na jednom mjestu. Sve mi je tu na jednom mjestu i to... Ja sve idem sa tim kompletnim, u brijanje, u šišanje, u sve. Evo. Znači, spremni ste sad za sljedeće šišanje ili brijanje? Pa šta ko želi, to lepo. Radi. Hoćemo malo sada da nam pokažete vaše dvorište i da vidimo šta sve ovdje ima. Hoćemo da bome, ajde. Evo nas bakavera kod jedne Gunje. Koliko je stara? Dobro je rodila, pa, koliko stara vidim. Je, ima dosta njojzi godina, ima je. Ima je vasa, da bome. Pa rodila je, nije rodila ko što treba da rodi, ali rodila. Suša da. Je, učinilo svoje, nije suša bilo. Suša učinilo svoje, da bome. Malo ćemo praviti kompota od nje i tako je, to da bome. To nam je li slatko ili samo kompot? Pa, slatko je kompot, da bome, da. Dobro. Kompot pravi. Evo ovdje ima neka stara vaša, a to je, stara kola. Pa to je sin pravio špediter. Dobro, on ili imate i konje? I imamo, sad ćete vidjeti. Aha, dobro. Imamo i konje i... Koliko imate konje? Pa imamo 5 komada. 5 konja? Da. O, svaka čast. Imamo 5 konja, imamo svinje, to na obor, imamo krmače, imamo prasce, imamo... Brica sve voli? Pa na sve. Na koga je? Pa, je li vaš muš to voleo? Jesu, voleo je. Pa od detinjstva je on mali bio godin i po kad ga metao na konja da ja. Od godine i po, da bom.
voleo konje i to je tako zavoleo i tako je do sada. Kako stižete sve ovdje? Ima dosta toga da se radi. Pa samo ima. Vi i sin, jel tako? Pa sin sna kad dođe. A i sna je vam da. Pomaže? Da, kad ona dođe, ona pomogne, a sad radi u školi u ovom sadu i tako da je to doće u petak. Pa treba puno vremena i tamo pa treba, i jeste, da dok ne ode, dok se ne vrati. Kako da nije, da bome da treba. Sada su samo, i ako odemo u salon, možemo da se ošišamo, sredimo, da. Ali nema, ne može frizerka da nas obrije. Ne, jel te? Ne. A šta kažu recimo ove frizerke sadašnje ovdje u selu? Pa ne znaju i one se sam friziraju, a slabo ne. Ja nisam, mislim da znam da koja da brije. Ne znaju nijedno. Jel nisu učile to. Dobro. Da. Vi kompletan tretman, znači šišanje, šišanje, brijanje. Muškarca, brijanje, to sve radim da bome, da. Tako da, eto, vidite. Imam ja... Kad ćete u penziju? Pa, ja primam muža u penziju. A imate penziju? Da, da. Našalio sam se, dokle ćete? Ne. Dokle mi ćete još da radite? Pa, dok mogu, dok vidim, eto, dokle god mogu. Šta sad dalje? Kako da kažem da neću da obrijam kad neko dođe da počišem i to tako uradim. To mi je posao, što kažem. Ruka odlično radi, bez obzira. Pa sad... na vaše godine. Mislim, lepe godine jeste, imate, ali 72 mnogo godine. Je toga prošlo pa pod vašom rukom. I svega i svačega je prošlo. Svega i svačega. Dajte nam nešto zanimljivo, ispričajte što se sećate. Možda kad ste krenuli da brijete, pa se neko uplašio ili... Pa... Nisam primetio da ste me isekli, niste li tako, ne? Ja se i to dešavalo. Pa dobro, možda ako je slučajno. Bilo je što kad sam brijala i pijani i trezni svako jaki. Je bilo pokojni deda Dušan Zečev, onda kad odem da ga brijam i moje unuka, sad je i on, što kazao Stevin par, već je i on 60 god, 55 godina. I onda on ga drži glavu, Mosrag, ajde, rekao, Bane, drži dedi glavu da mogu da ga obrijam. I on ga drži Ostrag i ja ga obrijam i gotovo. Eto, pa da bome, pijanog čovjeka, šta ćeš. Onda sam imala starijeg deda Đoku, Surdučkog, isto sam brijala, čovjek je izgubljen kad odem da ga brijam. Zao me mala. Šta je danas? Rekao, deda, danas je subota, jel neće da se brija dva put nedeljno, a plaća dva put nedeljno. E, kad ja odem da brijam, sled, kaže, kako to sad subota? Pa subota, deda. Tako da, eto, nisu hteli, što kazu, da se brija. Bio je mator i, što kazu, čovjek izgubljen i onda kako da ga ne obrijam dva put. Kada je prestala radnja da radi? Pa, prestala je radnja da radi. Pa ima 10 godina. Vi ste rešili da je zatvorite? Pošto... Zatvorili smo je, da. I... Dobili ste muža pa u penziju? Pa dobila sam muža u penziju, da. Ćerka je isto išla u školu, završila je i što kažu, posla se deo se slučaju nastradala i tako da. Koliko imate kokošaka? To sve tako po dvorištu? Da, da, pa imam 50-60 komada. Pa idu po dvorištu, to je najbolje što kažu. I kakva supa bude? Supa i jaja. Jaja, mislim, to nije sa koncentratom da je ranjeno to. Samo tako, to trako po dvorištu? Trako i bungura i zobi jedu, to im je. Evo ovdje nešto ima, šta vam je ovo? Šta ste to je zobarnik. To je zobarnik, to je, tu je zob. To je zob za konje. Dobro, to da. Konj jede. To jedu konje, da. Dobro. To tu je kao skladište, to tu stoji, da. Tako? Da, to... Ne kisne, ne ništa, ne vata ga sunce i tu je. Je li uvijek bilo ovako veliko domaćinstvo? Jeste uvijek ovako svašta imali? Jeste, uvijek smo. Imali smo, kad je bio muž, imali smo i gove, da sad imamo malo, mislim, zato što ja ne mogu toliko sve da stignem, ovaj sin isto i onda... O, dobro ima opet dosta, ima pet konja. Samo jedna svinja ili još ima koja? A, i tu ima četiri matore. Dobro. Da. Ili prodajete šta? Pa, prasice prodajemo, da. Imamo 20 komada prasica za prodaju. I... Jel to ima neka razlika crne i bele? Ima razlika, kako da ne. Crne su ukusnije ili bele? Ukusnije su, lepše su, manje maste, više mesa imaju. One. A bele one, šta znam, i mislim meso je drugčije, ukusnije je za jelo i sve to. Jel možete nešto i da prodate? I... Pa prasice prodajemo, da. Oni se ovako u guvnu budu? Da, tu one, što kaže, leti zimi. U zimu nema. Imate koji krmaču, će biti prasića? Pa ima, sad jedna treba odvojena da se prasi, a ovdje su četiri, jedna je suprasna, ove druge tri treba da traže brava. Tako da je to što kaže, uvodi se računa o njima. Da... Pala se cena i... Pa palo je, šta ne sad da... se pa šta sad da radimo.
kad se ne isplati. Ako nemaš, nije dobro, ako imaš, nije dobro. A bolje imati nego ne imati. Spremili ste ugalj za zimu? Ugalj za zimu, 6 tona smo spremili, treba da se unese. I tako da, eto, hoćete dole da vidite tamo konje. Hoćemo, hoćemo, greti se na ugalj? Na ugalj, samo na ugalj i čokanje i malo. O, dud, ovo dud? To je dud, je. O, koliki je. Da, jel pijetera kiju? Dok radimo, ne. Probat ćemo posle. Dudinjaru da vam iznesem. Kažite mi, jel dobro rodio? Jeste, rodio i ispekao je sin 3 kazana. Koliko ima ovom dudu godine? Ovo ste i vi zatekli? Tom dudu ima 100 godina. 100 godina? Da, 100 godina. I još uvek dobro rađa? Još, eto, 3 kazana smo nakupili rakije od njega i propalo je 2, zato što je otpadalo, nije bilo za kupljenje za rakiju, znate, da. Je li rakiju samu sami pečete, pošto znate, brijete? Mislim, mnogo muških poslova, pa znate. Pa dobro, nosi se kod kazandrije. Ima kazana koja peče rakiju i onda odnesemo tamo sin i peče. Da, 3 kazana ispeko lepe. Nekako je u to vreme žene su se sasvim lako prilagođavale tim nekim da nazovemo muškim poslovima. Da. Recimo, pa dobro, brijanje da. Je dobro, nije muški, ali recimo da. Više ima muškaraca koji brijaju, da. A malo žena. Da. Mi se vi lako prilagođavali tim da tako nazovemo muškim poslovima. Pa dobro. Morali ste? Pa morala sam i volela sam, šta ja znam. Bila su drugačija vremena. Drugačija vremena, išli smo, špartali smo na jednim konju 3 pluga. 3 pluga namestimo i špartamo repu. Ako nije sin tu, onda idemo ja i Brica. Mislim, ja sam njega zvala, nisam ga zvala imenom, nego je Brica. Nazvojna. Je muž ili sin? Muž, da. Ja a i sam, sin i Brica. I sin, pa sino nije svi smo to. Brica. Svi smo Brica, da. I tako da smo onda na 3 konja špartamo, ojoj, ja i on smo špartali 7 jutara ujutro, odemo u 7 sati do 3 popodne, na dvoje 7 jutara ispartamo repe, njih 15 nije nas uopšte stizalo, kopači. Dobro, sad toga nema? Pa sad toga nema, da bome. Sad to sve traktori rade, ne rade to konje. Jeste dali nešto u arendu ili dalje samo s traktorima? Pa imamo traktore, ali našu zemlju mi stajeva radi sam. Da, ne dajem u arendu, šta ćemo? Šta ćemo sada tamo dole da vidimo? Tamo su... Da vidi, konji. Konji? Da. Tamo su konji, imamo... Koliko imate konja? Tamo imamo 3, ovdje ima 2. Ima, to je slama, a seno je u senjaku nam kod jednog njegovog kolege. Uh-huh. A to slamu donese kući zato što treba za prostiranje i... Jel nađete sve te kokoške, gde se one sve sakriju, gde one sve se... Pa one uđu u kočinu uveče da spavaju tu i nosi, da ovde idu po dvorištu, one aha, pasu. A uveče su sve na jednom, sve su skupljene? Sve su na jednom skupu, mesto, da. Bome, da, sve su na jednom mislim, skupu. Mislim, nose tamo i jaja i borave da, i da, sve. Da, da. Neće ova omladina da pa se neće, bavi? Pa neće, pa neće, pa to je sve posao, sve to treba raditi, sve to treba... Neće to niko da radi, da bome. Eto sad oraj, to sad treba potkupljati, to sad ja moram svaki dan... A, padaju. Uh-huh. Opadaju, uh-huh. Posebno ovo je rani oraj, sad septembar mjesec i on opada i onda svaki dan ga potkupljaš. Uh-huh. Nema tu šta, ako hoćeš oraja da imaš, ako nećeš, onda da. Će do vrane pa, odneti. Skupaju, orasi kila, jest. Ja mislim da je 1000 i nešto, koliko je kilo? 1000 dinara. Pa, da. Pa da. Evo nas u štalju, evo nas tako? Ode, da. Da. Dobro. Da, tu imamo 3 kobile. Sve 4 su kobile, tako? 3. Jel možemo da otvorimo malo ta vrata? Može. Lepe su bela i bela i crna. Da, zelena i... One sad mene ne poznaju pa da ja ne ulazim da, unutra. Čarna. Kako se zovu? Ovo se zove čarna, ovo je đuđa, ono je ala. Kako ste davali imena? Po čemu ste ga? Kako ste recimo baš samo ta imena recimo dali? Pa šta ja znam, to ide po tim rokovniku isto i, aha, i po knjigama i da. One služe samo za paradno? Za paradno, ne... da. I eto, ako neko voli da radi sa njima, ako ne, samo za paradu, da se vataju fijakeri, da se jaše i tako. Jeste to. Kao devojka jahali nisam, u to vreme? Nisam, ne. Nisam, ja nisam to radila. Niste voleli ili... Nisam, nije me to vuklo da to radim, da imali smo konja isto. Otac je držao i sa konjama da je bio berberin, ali imao konja za svoje poslove da radi. Tako da je to. Volili ste da brijete, a niste volili da jašete konja? Ne. A imali ste konja? Imala sam. Imali smo konja, da. Dobro onda je bilo i krava i konja. Pa bilo je krava, bilo je svega. Konja, da bome, jest. Tako je, tačno, da bome. Jesu osvajale neke nagrade sa Bricom? Su postizale neke uspehe? Pa, išao je na sajam. Na sajam, Brica. Novosadski? Da, Novosadski sajam, oni pokojni otac išli su.
50 i neku godinu su na sajamišu. Sam nije sad ove godine išao, zato što nešto mu se nije svidjelo i nije htio da ide. Da li ima tih starih zanata vezanih za konja, za toko vrata, pa ne znam, za... pa da bome, za potkivanje. Pa to radi on potkiva, sin. Sam potkiva, znači to i u selu i nema, da ne zna, pa nema, naučio nema. Je on. Pa naučio je, video je kad je vozio mu otac kod kovača konje i da potkiva, onda je on gledao, pratio i to je švakazu uvidio kako se potkiva i on potkiva sam. Jesu imale kada potomke? Nisu, ne. Nisu. Još su mlade ili sve šta? Sve su mlade, ova je 3 godine i ona je 3, a ova je 2,5. Tako da su mlade za to još. Je li pušta se, je li izvoli? Pušta, da, u koral, da, sin pušta svaki dan. Kad čisti štalu ujutro namiriva, onda i pusti. One se istrče i bacaju se i uđu unutra, veže ih. I tako je to. Ti su poslovi tako obavljaju naše srce. Svaki dan? Pa da bom. Svaki dan isto? Pa svaki dan isto. Pa šta drugo da radite, to morate. A kada odmarate, kada možda zimi ima manje posla, šta onda pa radite? Pa zimi isto imate namirivanje, to vas vezuje, namirivate. Morate namirivati jutro i večer. Bez obzira da li je leto ili zima? Pa bez obzira da morate. A možda zimi malo manjim poslima, bar na njivu ne ide? Pa je sad jedino samo to što se ne ide na njivu ne radi, ali ima posla se opet. Da se namiriva i da se posle za bijačke, tako je to. Znači, bilo je tih zanimljivih situacija kada ste brijali i malo više raspoložene ljude i te starije ljude koji... Jeste, a sad nema toga, sve je to izumrlo. Koliko što kazano. Skoro kada sam vas zvao na telefon, sin se javio i rekao da ste otišli da brijate. Znači, ipak vas zovu, to već pa to sam komšiju išla da brijam zato što idem na dijalizu. Na dijalizu bubrega u Staru Pazovu i onda sam ga otišla komši ovog da ga brijam. Pretpostavljam da brijate i kada ljudi umru, da vas zovu. A ne, ne, to ne. To ne, to ne. To je moj... To ne volite ili ne, ne radite? Ne. To je moj otac samo jednom obrio i kad došao kući, znoje curla s njega s prsta. Kaže, bilo mu je strašno. Sad, kaže, i dok sam živ, ja više ne brijam i tu britvu bacio. Ali bilo ga sramota, pošto je bio momak, bio je bolestan, brio ga je svaki dan. Kad je umro, on i dođe, ajde, kaže, Luko, da ga obrijaš Lazu i on otišao, obrio ga. Zvali su mene, boš sačuo, obrijaću, ali mrtvog ne. Ni slučaj. To vam je strašno. To mi je strašno, da. Pa brijala sam, što kazao, mog sestrića pokojnog. Sad je umr, sad moja godina prošla. Danas sam ga obrijala, on je sutra umr. Ali je bio živ. Da, ali je bio živ. Da, bio je živ. Da. Da, tako da, eto, vidite, to sve se dešava svašta. Devojke i frizerke u selu, jel vas nekad pitaju za neki savjet možda? Ne. Ne. To šta njih interesuje, baš njih interesuje to da pitaju. Toga više i nema. Nema toga, da bome. To što kad donesu, tera i svoje. Danas, sutra i neće biti. Pa neće, nema podmlatka. Ne, nema ko da vas pa nasledi. Nema ko da nasleda i ne uči niko. Ko uči za berberina? Niko. Dobro, konja će biti, pesama će biti, brica pa je tu. Pesama će biti, da bome. To. Evo da se pohvalim, uskoro će i nova knjiga. Pa oće. Odneta je na to. Da se štampa. Da se kontrolu tu što treba, da se vidi šta treba, da nema više jedno slovo, ali šta ja znam kako to... Da se pregleda lektari i ostalo. Da. Znači, to je koral. To je koral za konje. To je izletište za konje, da malo, za konje. Da malo prošetaju. Da puste se, da se izbacaju, da budu... A, komšija ima ovce. Ima ovce, da. Jeste i vi imali? Nisam. Treba njih čuvati i paziti. On čovjek pusti, sad će on to još malo pustiti da pasu i tako da. Nekad puna kuća svega, krava, konja, svega. Nekad je on imao oko 70-80 komada ovaca. Ne, a i kod vas? Da, bilo je krava, bilo je muzla sam nosila sam u mlekaru i to sve podlivali, nosili sir na pijace, sad to sve ništa ne ide. Kome da nosite da prodajete? Dobro, i onda i u to vrijeme tašnicu i... Kad to sve obavim, kad treba da se brija. Pa, brijala sam 2 puta nedeljno, sredom i subotom, po selu i tako u radnji. I onda taj dan to je za brijanje, to ostavlja sav posao i moraš da budeš tu.
ne možeš, nema nikud da se ide dalje. Jel se hvale kad ih oprijate da ste dobro uradili, da vas opet zovu? Pretpostavljam da ste imali mušterije 20-30 godina dok je u to vreme. Pa jel kažem da je ostalo 100 duša mušterija posle mog oca i to je sve dolazilo kod nas, brijalo se i dalje. Nije važno bilo što od njega nije bilo. Znači, sa oca na šefa, pa onda posle muža, da. Pa onda vi. Pa onda ja, jes. I to je što je. I sa to je što je, tu je da bume. Teo je Stevan da uči, ja kažem, sve, samo nemoj biti brica. Kažu, zato što noge pate i vene iskaču. Stojite. Najviše se stoji. Jeste, najviše se stoji u mestu. Ali on eto sam sebe obrija, ima on sliku koja je u Beogradu na Kalemegdanu, valjda šta znam, je dan sa dva je urađena velika portret, nameštena slika. Tako da, eto, opet, što kazao, on voli to da radi. Samo sebe ne šišate? Imate frizerku koja vas ošiša? Pa idem da ošišam se, da. Pa ne mogu sebe ni šišati sam. Kako ćeš, ne možeš to, moraš da ideš. Kada odmarate? Je li nešto štrikate, heklate? Ne, kako ne odmarate? Šta? Ne samo štrikam, ne heklam. Odspavate kako malo? Kako mi je čerka nastradala, to sve ništa ne radim. Nemam za koga da radim, ne gučem srce i šta ću. Malo odmorim se i tere dalje. Ideš dalje na bilo. A ako stigne poziv se prijenjevi odet ili dođu po vas? Da, ipak da. Je i to treba ići po selu. Jest. Ne možete vi kao nekada da pa ne, pa možda na bicikli ili pa već kako? Pa sednem na bicikli da odem. I sad sednete na bicikli? Pa da bome. Sad, vozite bicikli pa sada? Da, pa vozim bicikli. Ja sam mislio da dođu po vas. Ne, pa kako bi bez bicikla. Ja išlo ujutru u pekaru, idem po hlebu, prodavnicu na bicikli, to sve obavim. Se nekad hleb i mesio? Nekad se mesio sad. Sad se ne mesio. Jeste razvijali testo ili bilo? Jesam, razvijali. Strudle ili bilo? Jeste, bilo je tog svega. Sve je to bilo i prošlo. Nema to sad više ono što je nekad bilo i nema to ni društva u kućama da se to troši, da se to jede. Šta? Dvoje, za koga da se pravi toliko? Za koga da se toliko pravi, najmanje. Šta ste volili kao mlađa žena da kuvate i da pravite? Pa, volela sam. Nedeljom se podrazumeva supa i sos, meso, to. To je obavezno. Sos, meso, pohovano ili jedinstveno sa krompirom, to je moralo da bude obavezno. Uvek i sada nema tu šta. Sin ne voli nedelju da ne pojede kod kuće supu i sos i govedje. A dalje, sve drago, šta bude, šta ne. Hoćete možda još koje konje nabavljati? Nećemo više nabavljati. Treba da donese još jedno tele. Imali smo kravu pa smo prodali, tele je ostalo i još jedno tele da donese. Imamo šta je ovdje, sad ćete vidjeti. Tako da je to što je tu. Dosta. Ajmo da vidimo još to jedno tele, pa da malo sednemo. Može. Kafu da skuvam i da popijete sok i kiselu vodu. Jel vas noge služe? Pa služe me, boli me. Palac na levoj nogi, tu sam sekla pa mi je nokat su sa strane morali da čupaju i tako da je to. Su tim. Koliko ste toga obrijali, koliko ste toga se našetali, ne, koliko znaju, ste se toga jesam, nagledali? Jesam, svega i svačega. A tako brzo prođe život? Pa prođe. Eto i sami ste rekli kako ste kuvali, radili. Jesam. O sad nemate, smanjilo se i domaćinstvo, nema ni za koga. Imala sam prilike. Je li bilo na kurzovine? Jest, bilo je u kurzovini rastezano i lepinjice i krofne i sve to bivalo, sad to. A kako sad kažu to ne valja, to je goji, to belo brašno nije dobro u to nije vreme? Nije to istina, ja baš hleba volim i ja jedam, a nisam debela, mislim. Kažu goji hleb, pa ja koliko vidim da ja ništa jedam. Kaže belo ne valja, ni brašno, ni so, ni šećer, ni ništa. Da. Imala sam jednu mušteriju, to mi je bio kum, brijala sam ga, bio je bolestan i ležao je i ja odam obrijam ga. Zovem komšiju jednog isto prijatelja Ivanara, kad je sam da mu predržiš glavu da ne bi slučajno negde vrdnu. Kad sam gobrijel, on mi je pružio ruku, a nije mogao da govori kume, jer to zadnje kaže jeste. I rukuje se sa mnom, reko pozdravim moju Draganu puno. To sam pasirala u mojim godinama kad sam brijala. I on je preminuo? I preminuo. Obrijala ga i posle svega toga je umrla. I to je život, i to se dešava. Jeste, sve se to dešava. Ovo je neki komšija? Neka, ništa ne smeta to. Ne, sa konjima, ili tako? Sa konjima, da. Je to vaš konj? Nije. Naši su uštavi. Oni su došli nešto malo došli da... Došli su nešto, da. Da vas pitaju? Pa sigurno, da. Jer oni imaju sok. Da. I oni piju sok. Da. Dobar dan. Zeleni sok.
moraš pustiti da izađe ta voda vru. A da skloniš. E sad to je drugo nešto. Da se mi malo pomerimo da oni prođu. Da, možemo. Ima dosta u selu konja i... Pa ima. Evo i omladina, ovo su mladi ljudi. Ima, da, pa da, sad će na nedelju biti fijakerijada. A, pa se oni spremaju. Da, da, da. Zdravo, Joco. Zdravo, Joco. Mladi ljudi vole... Mladi, da, da. Vole da, da upregnu konja. Da, pa volu da vole. Kada ustajete? Oko šest. U šest ustajete? Da, ne ustajem, izvolite ujutra. I onda redom da. Svinje, redom. Konji. A, ovo je ždreb, je li tako? To je da, ome, uh-huh, da. Uh-huh. Da. Ima i pas ovdje. Da, da, pa ima kerić. Uh-huh. Grome, budi dobar. O, grom. Da. Uh-huh. Ovo je mala Julka. A, malo tele. Aha. To je Julka mala. A gde mu je, gde? Samo to imate. Pa nemojte... sad treba da donese Stevan još jedno, ono je prle. Prle? Je li on mlad? Pa i on je 10 godina. Uh-huh. Da. Tako da je to. Kako su životinje podnosile ovu vrućinu? Pa ovo, eto, bile pa je baš podnosi. Jako vrućina. Pa vruće je, da bome, podnosi se. Čisti se svaki dan. A što radite s ovim teletom? Pa šta? Po Inga mlekom. Aha, dobro. I onda ga pripremate da bude poraste, da bude veliko? Pa da bude veliko, da. Da ga prodate ili šta? Pa dobro da bude. Njena je mati isto smo uzeli malu i uh-huh. odhranili. I kad se otela nju smo prodali, njega smo ostavili. Sad po novom su tako i obeleženi, imaju moraju, brojevi. Tako. Moraju brojevi, daj nema. To ono, u vaše vreme toga nije bilo? Pa nije toga bilo ništa. Eto ih krmače i ona mora da imaju obore. I one imaju svoje brojeve? I one imaju da svoje brojeve, to bom. Bez toga ništa. Da bom. Nema ništa, mora sve to da bude pod kontrolom. Koliko je stara? Pa sad će mu biti mjesec dana. Da. Tako da je to. Tako malo kupite pa ga onda odhranite? Odhranimo, da. Odhranimo je šta. Treba prodate sad... ili? Pa kravu smo prodali. Uh-huh. Pa, ja ne mogu da sednem da mu uzem, više nisam ona što sam bila. Da. Da sedam pod kravu, da ustajem, treba osesti, treba ustati. I nema kome gdje se proda mleko. U mlekare ni pošto, koliko plaćaju, 25 dinara. Ne isplati se, da. Pa ne isplati. Onda imate za vaše potrebe? Pa za naše, pa nema, ovo kupili smo mleko u prahu. Aha. I onda rastopimo ga i da... Da li kad poraste? Da, da, tako da je. Muzete pa onda vi ili šta? Pa nije, prodali smo mater njenu, da. Prodali smo njenu mamu. Kako se zove? Pa ja ne znam kako se zove. Kako ga vi zovete? Ja je zovem Slobodanka. Pa da. Imali ste neku Slobodanku? Pa da. I tako da je to... Lep je, ovo će biti lep konj. Da, pa mlado je godina. Godišnja. Pa ćete ga vi sad hraniti za vas, pa, ili ćete ga prodati? Pa, ili... pa ako se pruži prilika, mušterija bude. Kako sad idu cene? Pa slabo. Slabo? Slabo i to isto, da isto da bude. Pa kad pogledamo, sve je slabo, nije sve, kao, sve. Nije kao nekada. Nije kao nekad, nikad nema. Ništa nije kao nekada. Nije, ništa. Godine prolaze. Nekad je to bilo, što god izneseš na pijacu i kad, bar da sam donao još, prodao bi sve. Išli ste i na pijacu? Pa jesam. Šta ste prodavali? Pa prodavala sam šta god sam imala. Ja, krompir. U Pazovu ste išli na pijacu? U Pazovu na pijacu, da. Pasulj, lukac, što god izneseš, prodaš. E sad toga nema, zato što sad što kažu kogod ima malo vikendice ima za sebe da se i po prodavnicama imate sve, nema. Da. Da. Ide se na pijaca, ali jako se slabo. Dobro, ali ništa nije kao domaće i svoje bašte. Pa nije, to da bo. To ne može i da nije prskano nije. I da ne, nije. Ne. To sve nije, sve to mora da bude. Dobro, ali više ne idete na pijacu, ne možete. Ne mogu. Nema potrebe. Nemam potrebe, nisam ni kadra više, mislim, jel kažem, sad dosta je bilo. Išla sam se i naprodavala se, i, a ovako sada više ne idem nikuda. Kod kuće tu imam posla po avliji da radim. I... Biće i prasića? Biće, ima i prasica. I ima, ako ćete da vidite prasice, možete ući da vidite prasice, krmaču koja treba da se oprasi i tako je to, to sve ima. Koliko imate ovih kokošaka, crglana pa... i šta već?
Cvrglana i kokicu imamo, a kokošaka imam 60 komada. Jer stavljate kokoške da imaju male piliće i onako kad se stavlja kvočka? Ne, kupim u proleće gotove piliće i... I onda ih pustite na dvorište? Puštam i na dvorište da idu i tako da je to dobro. I one, što kažu, nose jaja i to ne idu koncentrat, nego pasu travu, jedu bungur i zob i to. To im je to, eto, dobro. Jer prodajete koje jaje? Pa, prodam. Mislim, sad ove mlada još nisu promene. To je zdravo, to je najbolje jaje, nema koncentrata, nema ništa. Nema ništa, nema. To je kako, žuvance crveno ko krv. Jel mesite rezance, kao nekada? Pa, za sebe. Za sebe? Za sebe samo. Nema to više ono što je nekad bilo. Pa da, to je sve prošlo. A je li vam se više sviđa kao što je nekada bilo ili... Dobro, i godine su... Pa kao nekada što je bilo. Radi, da. Pa kao nekada što je bilo, da bom. Ali puno se radilo. Pa dobro, ja, puno se radilo i bila je veća sloboda, više sam smelo. Mislim, sad ajde, idi kroz svoje dvorište i uveče otac pokojnik kad je kosi se detaljna pa donese u kola i na dvorištu se spavalo. Sad ti spavaj na dvorištu. Ne smeš, ni slučajno kako, moraš da si pod ključom, jel? Na koga je sin nasledio talenat za pisanje, za pesme, za... Je li neko u familiji se bavio? Pa šta znam, mislim. Ne bi znala kasnije, sam na sebe. Nema nikoga da je nasledio. Vi ste recimo nasledili oca? Pa ja sam nasledila oca, da. Frizaraja i Brijanja? Brijanja, da, a on je sam po sebi. Kažu, talentovan i eto, to mu ide od ruke i sad gdje su bili na fijakerijadi pa su u Platičevu, pa su nekoj pravili su večeru i onda osjetili su da nije lep paprikaš. Što su kuvali, Stevan je to već sročio i zna, celu pesmu je napisao. O paprikašu koji nije bio dobar, pa su ga pojeli do kraja. Pa oni nisu jeli, samo jeli leba i kupus sa salatu, a to paprikaš nisu jeli. A šta je moglo da bude loše u paprikašu? Pa meso nije bilo u redu. Meso je imalo neki šmek, da. Ko je sponsor bio sa pilićima, ne znam, glavno nije bilo to u redu, to nije bilo lepo. Po ukusu nije bilo dobro. Nije bilo po ukusu i onda on je to hteo da... Ne on, niko nisu od njegove društva što je bilo tamo, niko nisu jeli. Vera, hvala vam puno što ste nas lepo ugostili. Mi smo dugo bili ovako u jednom seoskom domaćinstvu. Dobri ste bili. Pa dobro. Dobri ste bili. Nemojte zameriti ako nešto... Svi oni koji žele, koje mrze da se brijaju. Da. Šimonovačka 59, da dođu i da ih obrijate. Tako je, tačno da budu. Šta ćete sada raditi kad mi odemo? Pa sad ću da dajem svinjama. Da namirim svinje tamo gde je sad snimo prasice i krmače i to ću sad da radim. Dudovača je odlična. Je li dobra? Odlična. E, pa dobro, ništa. Sve najbolje. Želim vam dobro zdravlje i mirnu ruku. Jeste. Pa za sada je mirna. Sad kako će biti dalje, ne znam. Imali cici. Imali cici.